Pa ja ću početi sa time da smo mi doneli odluku i praktično počeli sa pripremama za taj novogodišnji koncert, koji je inače tradicionalan, kad je u pitanju hor. A onda smo pali u jedan, ajmo reći, problem, jer smo došlo je do promene dirigenta. Tu smo izgubili određeno vreme u smislu da dok smo angažovali druge dirigente, ili ti bolje rečeno, bračni par Mešinkovski, koji će da radi sa horom, ja se nadam, i u budućnosti, moralo je da se privikne na njihov način rada, na sam pristup horskom pevanju, dirigovanju i tako dalje i tako dalje. Jedan deo, eto, nažalost, od starijih članova se odasuo odlaskom prethodnog dirigenta, ali je istovremeno došlo i nekoliko mladih glasova. Zaista, to su deca koja će imati priliku prvi put da učestvuju u našem gradu pred našom publikom i da nastupe. I ja sam zaista sa tim, na taj način izražavam svoje posebno zadovoljstvo da mogu da istaknem u celom nizu tih problema, da istaknem jedan taj segment koji je onako ohrabrujući i za koje ja mislim da će horu biti u perspektiva sigurno znatno bolja, jer prilika je data mladima.